Nastavku o ovoj temi, šta o ovome kažu u agencijama za nekretnine, čućemo od Gordana Lemajića iz agencije Solis nekretnine. Dobar dan, dobrodošli u Razglednicu. Dobar dan, hvala vam. Čuli smo šta kažu građevinari, investitori. Kakva je situacija u agencijama? Da li se ta kriza drastično oseti? Ima li uopšte kupaca? Kupaca ima. Kriza se oseti. Osetila se još 2008. i traje i dan danas, a neizvesno je kada će da prođe. Pričali smo pre 2 godine, u isto vreme, zvali ste me. Sada je već 6 godina prošlo. Ne može se reći da je sad to drastično u odnosu na juče. To je proces koji traje 6 godina od kada je kriza počela. Da, ali ako poredite prošlu godinu, pretprošlo, eto, pominjete tu 2012. kada ste također bili ovde kod nas u studiju i sada. Može se reći da je sasvim slično. I može se reći da je bolje u tome što se još više iskristalisalo ovo što je malo pre u prilogu rečeno, da grade investitori koji su sigurni što se tiče dokumentacije, rokova. Kupci su sigurniji što se tiče te kupovine. Nekako možemo reći da je kvalitet došao do izražaja. Ja se ne sećam da imamo unazad godinu ili 2 dana neke vesti o prevarama ili slično. Da, ali zato je prethodnih godina, zato su te vesti prethodnih godina bukvalno bile u žiži interesovanja. Mnogi ljudi, vi znate, mnogi kupci bili su prevareni, ostali su i bez novca i bez stanova. Ako sve to uzmemo u obzir, da li danas kupci onda imaju poverenja u investitore i na kraju krajeva u agencije za nekretnine? Kupci su danas edukovaniji nego što su bili pre 10 godina ili pre 20 godina. To datira još iz socijalističke Jugoslavije, kada su ljudi odjednom dobili mogućnost da raspolažu svojim nekretninama, otkupom društvenih stanova. Oni nisu bili edukovani, oni nisu znali kako će dalje to kad prodaju, kupuju i slično. I onda je unazad 2 decenije došlo do edukacije klijenata. I to baš na ovakvim primerima da ostanu i bez novca i bez... Ovo što ste rekli, ti primeri drastični, tačno je, postoje, ali to su desetine prevarenih, da ne kažem, ne znam da li ima nisu stotine. Dok imate na hiljade... Govorimo o Novom Sadu. Govorimo o Novom Sadu. Dok imate na hiljade klijenata koji su ove 2 decenije unazad kupili, prodali, žive normalno u svojim stanovima, kupili su od investitora ili su kupili već polovne, sekundarne nekretnine, žive normalno, srećno, rađaju se nove generacije. Kakva je situacija u Novom Sadu? Kakav je odnos gradnje i prodaje stanova danas? Gradnje je manje, ali ako ćemo da pogledamo u okruženju, evo sad je lepo rečeno u ovom prilogu, možda ima jedno 5% neprodatih stanova u novogradnji. Šta to znači? 95% je prodato. Ko je to kupio? To su kupili Novosađani ili ljudi koji žele da postanu Novosađani. Znači, kupaca ima. Nema ih kao pre svetske ekonomske krize, ali... Kupaca ima, ali ono što je definitivno jeste da se manje gradi, je li tako? To se verovatno prodaju stanovi koji su izgrađeni manje se gradi, ali se gradi. Prethodnih godina, da. I manje se kupuje, ali se kupuje. Samo je potrebno za i kupci i prodavci da se snađu u novoj situaciji. Ovo je sada nova. Ovo je situacija ponude i potražnje, takva je kakva je. Imamo situaciju da je 30% manja cena u odnosu na pre svetske ekonomske krize, ali to nije palo preko noći. To je proces koji je trajao 6 godina. Kod nas nije kao u Americi gde je Lehman Brothers preko noći bankrotirao, pa je onda otišla cena, pala je za 90% ili za 70%. Kod nas je to proces koji traje 6 godina, a zašto je tako? Zato što u Srbiji vi imate domaćine, ljude koji nisu dužni za svoje nekretnine, i one ne mogu da padnu preko noći, kao što je to u zapadnom svetu, gde je 90% fonda stambenog pod hipotekom na dođem ti praktično. Da, šta onda možemo reći za one koje imaju novca i koji možda u ovom periodu planiraju da kupe nekretninu? Da li je ovo najbolji period za taj posao ili treba sačekati još koju godinu? To ste me pitali pre 2 godine. Najbolji period za kupovinu i za prodaju je svaki dan. Taj ko kupuje ili prodaje, on traži neki srećniji život, on traži da reši krov nad glavom, da mu bude dobro. A ako će da čeka da prođe kriza ili ne znam šta drugo da čeka, onda može i život da mu prođe i da nikad to ne reši. Znači, želi bolji život, želi sreću i onda treba da kupi i da proda. Da, ali kakva su prognoza za naredne godine? Hoće li cena padati? Kakva je prognoza za naredne godine? Cena će najverovatnije još malo blago da klizi,
ali to je, kao što sam rekao, 30% je palo u roku od 6 godina. Znači, to je godišnje oko 4 do 5%. E sad, ako će neko da se, kad bi vi ja hteli da se venčamo, na primjer, i da čekam ja sada da kupim za 2 godine stan, možda bi vas prošla volja, pa ja ne bih uspeo u tome što... Sjajan primjer. Pa normalno, zato ajde kupimo odmah. Može li ovaj trend, samo molim vas, treba da kupe preko renomiranih agencija koje koriste usluge nezavisnih advokatskih kancelarija, da to bude provereno i da to bude onda sigurno. To, upravo, s obzirom, malo pre ste rekli, s obzirom na to da se očekuje narednih godina taj blagi pad, može li sve to i sve ovo što se dešavalo prethodnih godina i uopšte kada sagledamo situaciju u našoj zemlji trenutno ugroziti postojanje i rad agencija za nekretnine? Šta kažu vaše kolege? Vaša agencija radi dobro i radi sve ovo vreme, ali kakva je situacija sa ostalim? Da li se agencije gase? Gase se one koje bi se gasile i da je dobro. Ne može... Dakle, bez obzira na ovu situaciju. Kupovina i prodaja nekretnina je toliko životno važan posao za svakog čoveka da taj promet nikada neće stati. Moja firma je prodala 11 nekretnina za vreme bombardovanja, u 70 dana bombardovanja. Kakva je to tek kriza bila i šok? Pa su ljudi i tad kupovali i prodavali. Znači, taj posao nikada ne može da stane. Šta kupiti, stan ili kuću? Šta se u ovom momentu lakše prodaje? Pa to je individualno ko šta više voli. Ja više volim kuću. Dobro, ali ako malo kalkulišemo što se tiče ove finansijske situacije, šta je na kraju krajeva onda isplativije? Ljudi vole da kupe više, vole da kupe stan jer žive komfornije u smislu manjeg kasnije ulaganja. U kuću uvek ima više ulaganja. To je. Dobro, to su otprilike neke prognoze. Ono što možemo da zaključimo iz ovog razgovora jeste da nije tako jako crno, kao što... Pa nije uopšte crno. Kad ste mene zvali pa ste rekli katastrofična situacija, ja sam išao da vidim tamo u rečnik šta to znači katastrofa. I znate što znači katastrofa? To je kataklizma, dakle, prestanak života na planeti Zemlji, ima u 5 gradaca ili u najboljem slučaju prestanak ove civilizacije. Znači, kakva katastrofa. Ljudi žive i dalje. Mediji bi mogli malo više da pričaju o lepim stvarima, a ne o ovim prevarama. Ta katastrofa je bila više metaforična nego u pravom smislu te reči. Šta možemo reći za kraj? Šta je ono što nas čeka u ovoj oblasti? Za kraj, moj je savjet da se i kupci i prodavci prilagode trenutnoj tržišnoj ceni. I ako žele da reše kupovinu ili prodaju, jer će time da reše neki svoj bolji život, da onda ne čekaju i ne razmišljaju o krizi. Jer je kriza stalno. Da, hvala što ste bili gost Razglednice. Molim, hvala i vam. Kao što je poznato, Vojvodina je jedna